Gospodine Stankoviću, rekli bismo nije trebalo mnogo napora da se napravi jedan mini festival povodom Svetskog dana zaštite životne sredine. Polako menjamo navike, ovo su mali koraci ali vrlo značajni, je li tako? Iz godine u godinu vidi se da menjamo navike u svakom slučaju, počev od onih navika da do sad nismo imali sve ovo, pa kroz implementaciju poruka sa ovog festivala menjat ćemo i nadam se i one navike u upravljanju komunalnim otpadom, a kruna svega toga bit će kada našoj deci u budućnosti ostavimo čistiju i zdraviju životnu sredinu. U svakom slučaju, ovo je jedna ideja koju treba sigurno naprediti. Sam komunikacioni plan je predviđen da se promoviše i da se sprovodi 365 dana godišnje, ne samo na današnji dan, na dan zaštite životne sredine. Ovo je samo jedan, da kažem, formalni početak svega ovoga, ali nadam se da ćemo imati daleko češće ovakve i slične akcije koje će u mnogome doprineti pre svega menjanju naših dosadašnjih stečenih navika i samim tim unapređenje cijelog sistema za zaštitu životne sredine, znači da podignemo na jedan znatno viši nivo. Da li smatrate da treba uključiti još neke od relevantnih faktora u ovu akciju? Ja verujem da će se oni sami prepoznati i prići u ovoj akciji. U ovom trenutku smo mi komunalac, neko ko pokreće sve to. Ja verujem da ćemo evo i kroz godinu dana, kada budemo ponovo ovde okupljeni, da će biti puno više institucija i sistema i samih, da kažem, i ljudi mnogo više koji će podržavati sve ovo i na jedan sveobuhvatni način sagledati ovaj problem koji postoji kod nas.